ценности его игры происходит с того, что я обе оба лепа игрица мало сам играл, не везем. Угладно. Понятно, да сликамо. Сликай. И онда, како нам то каже, продаємо слики и идемо у следующие актове. И да, графика можда не баш найбольша, зато что нема графику. Это, например. Уай. Окей, нема везе. Прва слика ће ми бити subscribe, зато что... Не ovako. Нацртаћу ваш телефон. Ovako. Ovde сам я, како причам. И то баш лепо. Znači, pričam, evo, zeleni je ekran, vaš telefon je rozi, ako nije, a ne, bit ću zelena pozadina. Neću telefon, nego ću nacrtati, samo subscribe button. Napisat ću subscribe. E sad, idemo najsitnim slovima mogućim. Se. U, pa nije baš najsitnije. B. S. C. R. I. B. Subscribe. E. Tu je E, tu je kao E. I onda nacrtam... To treba da uradite, ako vam piše subscribed, e pa to znači da ne treba to da kliknete. Ako, i zvaće se subscribe, kao ono, znate za što sam napisao, kao ono njihovo subscribe. Ko dete koje ne zna da kaže R, ali nema vesu. Uglavnom. Pa vidiš, Benjamin se već preplatio. E, hvala ti, Benjamin, viš kako si ti dobar. Još jedna mala žajća. Iako se uopšte nisam potrudio, tako da ono. Čekaj da malo utišam muziku. Malo da utišam preglasne. Okej. Naslikat ćemo, sorry, možda ste čuli, možda niste, ali najvjerojatnije niste, nije mi ni bitno. Naslikat ćemo palac ka gore, koji znači da ste mi savršeni i da treba da ga kliknete. A zašto? Pa, zato što to znači da me volite i da vam se sviđa u moj videu. Tako da pritisnite to dole u dugme, zašto imam takav naglasak hrvatski. Ja sam Srbin, bre. Nema ništa drugo od Srbina. Čak i ovako malo. Tako. I sad. Ovako. I to će biti naš veoma čudan palac. Sad samo ovo da isključimo. Da isključimo šta? Malo smanjimo i samo kažemo pup. Ok, i naslikamo naš potpis, a to će biti tačno. E, to je naš potpis. Evo tako, i sad ću da kažem da je to, nazvat ću ga like. Like. I dobit ćete 100.000 evra zares u kešu, tako. Dobit ćete 3000 euro u cash, pa da, pa što da ne dobijete 100.000 euro u cash, pa da, I nešto za što sam stvarno dobio mnogo novce jeste
ovce koje bleji u sunce. Ne znam zašto sam za to dobio mnogo novca, ali ja šta briga. Viš, Benjamin stvarno voli moj kanal. E, hvala ti, Benjo, ti si mi najdraži, 45, 54, je li još jedno? Ne, kasnije. Uglavnom, ja ovako slikam ovcu, zaboravim sam plavo nebo, ne vez. Plavo, ne previše tamno. Tako lepo plavo nebo, lepo, tako plavo. Taj to bi sam sort of minimalistik. Eh, ti si minimalistik, me čuješ. Ja sam ovdje jedini poseban slikar. Commenting legend, funny, freaking, making it, commenting, like, gets off the stage. Ne, neću off the stage, zato što je briga. Uglavnom. Ovdje će biti brdo, iznad brda će biti sunce koje će da objasni ovaj svijet. Ne bit će ovdje sunce, ovako i ovca bleje u njega, ovako. Oh, please, daj mi sunce. Zašto je naš sunce? I tako će ona da plače, zato što joj niko ne da sunce, ako joj ne treba sunce u životu, ma da znaš šta briga me. Možda sam trebao malo manje, tako da malo izgleda onako pufnasto, tako. Tako. Ovčica gleda sve živo. Uglavnom, uzeo mi crne crncate nožice koje su tako tanke, iz nekog razloga. I ona bleju lepo, žuckasto sunce. To sunce, ali kako, brate, ove svjetla boja ti ubijaju oči. Ovako me drugarica učila da crtam. Ja, to je moje slatko malo sunce. Tako. Sad sam ja Picasso, me čuješ, drugarice. Uglavnom, eto, viš kako mi je lijepo, pa da, pa nema nešto lepše od mene, mislim, ono. Okej, šta je, bre, ovo? Glava joj je, brate, veća od cijelog tela. Okej, malo ćemo smanjiti. Čekaj, malo, sekund. Treba da bude... Okej, nastavljamo. Imali smo neke tehničke probleme, ali ne veze. Ovako, znači... Stajećemo ovako. Ovako, tako, male pufnice. I lift red for you, hvala ti što liftuješ me red for me. Pa viš kako čovjek voli moj YouTube kanal, evo ti još jednom, 62. E, hvala ti, brate. Sve, ovu ćeš dobiti za veoma malu cenu, zato što mi toliko daš para. Zašto svaka glava mora da mi izgleda, brate, ko da je od konja? Treba mi male satka glavica, a ne, okej, ovo izgleda užasno. Tako ću samo da kažem, neće kažem ništa drugo. Tako, ovca nema pola glave. Smešno. Ti si sad moja ovca. Tako, lepo. Lepo. Sada napravio malo belo. Ne, belo i crnu zenicu. Onako kao gleda. Oh, hvala ti, Bože, sunce. Što me kad ako greš, onako. Sunce. Sunce. Još sunce. I sunce još jedno. Dobro, imamo tri sunca. Samo što to nije sunce, to je vunica. Sada šta bih mogao da dodam? Da zamislim. Okej, sjetio sam se. Trebaju nam oblaci i njena usta. U stvari nećem usta. Ja to ne umem da crtam. Oblaci, ovako, oblaci. To su oblaci. E tako. I moj potpis koji je kao... Pa šta da kažem? Evo ovako, desio se, štiklica, e tako ja zovem, štiklica, eto, malo štiklica, okej, sada nazvaću je štiklica, iz nekog sasvim glupog razloga, okej, prodaj mi ovu sliku, please, da ti prodam, čekaj, ja tebi treba, what the hell, oh, 140 bože, čao. Tako da, to je bilo to za epizodu. Vidimo se u sljedećoj. Pa.